Da, Lazarica i Ivana Jordan, pesma koja se svakako vezuje za značajan deo njene karijere, njenih uspeha, ali mi pričamo i o novim pohodima, novim pesmama koje ćete čuti nešto kasnije, o njenim planovima i o tome šta je obeležilo 2015. godinu u njenom radu, pa i u životu, ako bude želela da podeli sa nama. Dobrodošla, Ivana. Bolje vas našla. Kada se osvrneš i kažeš 2015. godina, onda kao to od 1 do 10, koliko? Gde na skali? U tvom Sedam. sedam, pa dobro, nije loše. Dobro je, dobro je, sedam. Bio je veliki koncert sa centru i to je bilo vrlo značajno sa velikim jazz orkestrom, Big Bandom RTS-a u junu mesecu. Posle toga, ceo leto negde su mi zabeležili koncerti koje sam imala. Izdvojila bih koncert u Smederevu, fantastičan na trgu u okviru Smederevske jeseni. Stvarno mi je ostao onako u velikom sećanju. Takođe, Bojčinsko leto u divnom amfiteatru, u parku, u šumi, divna atmosfera, lep koncert. To je ono u stvari što mi negde najviše volimo, ta živa izvođenja, koncerte, druženja sa publikom i sve ovo što radimo, u stvari, sve Veli ide ka zbog toga. tome da se onda vidimo i na sceni sa publikom. Da. I dobro, sad ja sam stala tu, ali onda se desila jedna mala pauza, ali samo na izgled pauza, jer smo posle toga krenuli potpuno nešto novo i ovaj single upravo koji je sad aktuelan, snimanje spota, osmišljavanje cele te nove neke priče I tu su i uleteli avioni, bili su ma i idi, da. aerodromi i trčanje. Pa dobro, znaš šta, to je nešto što ja nosim u sebi, ta neka energija. Ja sećam se, jedno sam čekala da napunim 18 godina da bih počela da vozim, na primer. Čovjek kad te vidi, Ne bi ne bi rekao rekao. uopšte da misli da ja tako Da lepršam si tako po ovaj. mirna, fina. Jeste, jeste, a u Dobro, fina stvari, jesi, samo što mirno da. deluješ, mnogo mirnije nego kad te vidimo da si tu oko aviona, oko Da, automobila. pa znaš šta, ja kad sam bila mala, ja nisam htela da si ilazim s drveta, na primer. To mi je bilo omiljeno, to mi je bila kao kuća, ova grana mi je krevet, ova grana mi je kuhinja. Mašta. Da, ni ceo dan tu nisi ilaziš drveta, tako da kad jednom siđeš tog drveta, onda teško možeš i dalje da miruješ i na toj zemlji. Jel maštaš i danas? Jel dozvoljavaš sebi da maštaš? Pa, znaš šta, ja mislim da je to neophodna hrana koja nas čini živima i koja nas negde tera da živimo dalje, da ostvarujemo negde život dalje i mami negde novi uzdah prosto svakog života. Mislim da u trenutku kad izgubimo veru u snove, u želje, krenemo da se gasimo kao sveće zaista i svi dođemo u neka razočarenja, neke te fade kada taj plamen nekako se stiša. To je sasvim u redu, ali nikako, nikako ne smemo dopustiti da padnemo, jer ima ona priča, ako si pao, bio si sklon padu. Dakle, ne smemo to dozvoliti, već jednostavno to je neka lekcija koju smo iz nekog razloga, eto, trebali da naučimo i idemo dalje još jači, još vedri i u nove pobede. Tvoja karijera dugo traje, dugi niz godina, hajde može se reći, a s druge strane svaki novi dan, svaka nova pesma je novi izazov i nova provera pred publikom i to nije ni malo lako za izvođače, za kantautore posebno. Kako reaguješ na okolinu? Dakle, često određene ideje ne moraju da poprime podršku, pa čak i među najbližim ljudima. Pa podršku ili razumevanje, da. Da, i s druge strane, dakle, mi smo malo kao narod skloni tome, kao ja, ne zanosi se, ne maštaj, ne talasaj. Šta im kažeš? Ili im kažeš uopšte nešto? Ili te povedu nekad malo ti komentari? Nekako, ne možemo uvek biti imuni. Da. U svakom slučaju volim da čujem i znače mi komentari i prijatelja i ljudi koju poznajem. Stvarno, ne mogu reći da ne slušam. Ali opet nije to ono što mi je vodilja. Nikad bilo, niti je sada, niti će sigurno ikada biti. I to je nešto što je sjajno. Mislim, drago mi je uopšte što sam u stanju da tako razmišljam. Jer drugačije ne možeš ništa kvalitetno da uradiš. Mislim, pogotovo kad je umjetnost u pitanju, da mislim tako vezano na svaki posao. Da ti sa sobstvenim bićem i sa svim onim što nosiš u sebi, što ti znaš šta imaš u sebi i koliko možeš, koliko želiš, koliko god to ne izgledalo možda u tom trenutku u okolini, ti tada moraš biti toliko jak da jednostavno na svaku sumnju reaguješ istom vatrom sa samim sobom i istom verom u sebe i da nastaviš dalje i bit će ceo svet tvoj. Da, dakle, Onako pre svega slikovito verovati rečeno. sebi i Da svom veruješ u glasu. sebe kada niko ne veruje u tebe. E, to je velika, velika suština.
evo sad i u duhu Božića i ovih dana, lepo je uvijek setiti se tih stvari. I to je ono što i mene nosi, naravno, i kada pišem pesmu i kada nekad pokleknem, pa razmislim da li ovo, da li ono. I naravno, tu imam mnoštvo ljudi, recimo Svetla koje tražim kad sam pisala. Mnogo je bilo njih koji su vrlo eminentni, onako, da saslušam njihovo mišljenje, koji su rekli, šta je to, daj nešto komercijalno. Kako Svetlo tražiš? Ma da, kakvi su violončela, šta si to stavila, znaš, ja sad kao nešto, umetnost, muzika, šta ti ovo, šta ti ono? I ovdje, međutim, nekako ti samo zamuriš, zagrliš svoje snove, kako ja i kažem u pesmi, i odrediš to onako lepo, sa puno verom do kraja. I eto, ta pesma postane na neki način, ajde sad, usudit ću se da kažem, čak večna. Mislim, to je nešto što... Pa evo koliko živi, kada je sačinjena napravljena? 2004. godine je ona objavljena i izašla u etar. Prvo ta engleska verzija, a posle toga smo radili i srpsku. Tako da, stvarno, ona živi već evo 10 godina. O, pa mogu ovo ljubila i ove godine. 2016. Da, u stvari već je prošlo. Da. Ovo domaća verzija. Domaća. Jeste, pa snimila sam prvo tu englesku verziju. To je bila ta saradnja sa Italijanima. To je bilo fantastično, stvarno, evo malo da sam prisutila i toga. I pa godinu dana kasnije sam napisala tu srpsku verziju. Da. Ivana, kako stojiš sa opraštanjem? Dakle, ovo je emisija koja je na neki način danas posvećena i toj temi, s obzirom da je Božić i kažu mir Božji, Hristos se rodi. Da li dovoljno opraštamo jednim drugima ili nas ego taj sapliće često? Pa svakako nas sapliće i svakako ego jeste nešto mnogo značajno za sve nas u životu. Pogotovo umetnika i televizijskih radnika pred kamerom. Da, to je, da. Mada kažu, znaš, to je nešto što te i gura napred i čuva te u stvari da se ne skrhe još skroz. Tako da ne trebam previše strog ni biti prema tome, to je neko i samopoštovanje i negde održavanje samog sebe. Ali, mislim, znaš šta, mislim da izbori su nešto što je sjajno u životu i ne treba sad po svaku cenu nešto praštati, jer samo ulaziš u nove probleme, ajde ako pričamo sa ljudima, sa prijateljima ili u poslu. Ako nešto jednostavno ne funkcioniše, ako se toliko ponavljaju iste neke, da kažem, ili greške ili razočarenja, onda sedneš, ali mirna duha, znači bez neke sada vatre ili ne znam ja, ružnih reči, to nikada ne vodi ka dobrom rješenju. Onako mirnog duha sedneš i prosto razmisliš, pa čekaj, ovo nije ulica kojom hodam, jer ovdje su oluje, gromovi, znaš kao, idem ja lepo. Ovdje mi nije prijetno. To nije to, znaš, znači nešto nije u redu, čim je to neka muka koja stalno te tera, znači to nije u redu, ajmo mi svako svojim putem da nađe svoju sreću iza nekog drugog ćoška i najnormalnije, da, tako da u tom smislu... Praštanje, da, zato što ti sebe oslobađaš jednog opterećenja ako stalno imamo tu neku muku i ne praštamo i osvetnički taj neki duh. I što da, mislim, to sami sebi u stvari te skobu neku stvaramo. Praštati, da, u tom smislu oslobađanja te negativne energije, ali jednostavno biti mudar za sebe i za prosto neki svoj život pa i za nekog drugog i ne siliti neke odnose koje jednostavno vidiš da su... te izdali u nekim trenucima. Ne možeš da im veruješ tako lako. Pa, nažalost, znaš, to je to. I prosto gledajmo šta radimo u životu jednim drugima. Ne ko šta priča, već ko je šta uradio. Kako se ti osjećaš pored nekoga? Ko šta čini? Ko te kako učini da se osjetiš u momentu? Da li te učini da se osjetiš predivno, voljeno ili te učini onako da ti je loše. Nikako, a priča lepe priče. Da, naravno. Znaš, to su stvari o kojima ne razmišljamo i onda upravo to kao osveta ili ne praštamo ili ovo ono nas sputava da shvatimo u stvari šta je ono što te vezuje, što treba da te vezuje za nekog ili ne. Pre nego što vidimo spot za pesmu Priđi mi ti, tvoje želje za 2016. godinu sebi i u tvojoj karijeri. Dakle, možeš nešto da nam otkriješ malo kako vidiš 2016. Pa, zaista je sve vezano sad za novi singl Priđi mi ti i za dosta drugih planova koji slede posle toga. Taj novi zvuk koji sam sada negde i sebe onako pustila da eksplodira. Volela bih stvarno 2016. da dobije dobru, odličnu promociju. To je ono što je neophodno da uopšte ima smisla sve to što radim. I
novi single koji takođe posle ovoga sledi. Još pa, ima jedan. Da, već je u pripremi, evo već sam u studiju, ali super. Sad je još i prerano, još nismo ni sprovodicali. Da pustimo da dođeš sledeći put. Da ali to je jedan talas onako koji će sada stvarno krenuti. Imam sjajne saradnike, spomenjali smo evo i Sašu Dragića, menadžera sa kojim zaista imam fantastične planove, divan tim, divni ljudi, stvarno svi smo onako vrlo profesionalni u svemu tome, ozbiljni i stalo nam je onako nešto da ostavimo traga lepog u onome što radimo. Eto, prva stvar je ovaj single Priđi mi ti, već smo pričali o njemu, ali se sjajna ta energija i taj let i kolima i avionom, ja uvek kažem to je na neki način simboličko nadigravanje, znaš, to neko nadigravanje među ljudima. Mi smo to dočarali u tom smislu tim nekim adrenalinom. Sjajna ekipa i eto, koncerti naravno, to priželjkujem, ali to će malo sačekati posle promocije ovih novih pesama. Ništa, želimo ti sreću da taj drugi single ovaj, ispadne onakav kakav ti želiš da bude. Ja svakako verujem da će tako biti jer si uporna i svoja. I vidimo se ovaj, da najavimo sve to novo što bude bilo i da pustimo gledalcima. Svakako uvek kod vas, naravno, kao i do sada. I eto, još jednom pozivam ljude da uživaju u novom spotu. To smo spomenuli i pisalo se o tome dosta ovih dana. Producent Saša Dragić svakako planira London da nosi upravo ovaj video. I to je meni ovako vrlo interesantno, pošto sam ja do sada eto, važila za potom neku drugu energiju koja je emitovana i pre bi me nominovali za neku vilu, na primjer, iz neke šume ili tako nešto, kraj jezera. Ove, a ovo ispade da je nominovano za novu Bond devojku. A, da. Pa dobro. Eto, tako da pogledajte upravo nije ovaj spot. Nije loša klasifikacija. Da, sjajno. To je to, vidite, to je to drugo ja koje se uvek krije u nama i onda u nekom momentu samo ispliva. A i ta poruka, priđi mi ti, dakle, pa kogod, da li prijatelji, da li ljubavi, dozvolite da vam priđu. Pa dozvolite, tako je. Treba biti otvoren za sve pozitivno i sve lepo što vam se dešava. Ne samo da se skupite u strahu, već jednostavno biti otvoren za svo lepo što Božić donosi. Da. Hvala puno Ivana i puno sreće. Hvala vam. Nastavljamo uz pesmu Ivana Jordan, Priđi mi ti. Svaki atom se budi u tebi, u meni sve, jedno za drugim ludi. Da li je ljubav ili je samo sam, hoću da znam. Sklonimo prostor koji nas razdvaja. Svaki atom se budi u tebi, u meni sve, jedno za drugim ludi.